Kao što možete da vidite, poštovani gledalci, ovako je danas izgledao prostor gde je održan poznati pirotski vašar. Nekoliko hiljada posetilaca, čini se, nije ostavilo mnogo đubreta, ili nam se samo tako čini. Jedno je sigurno da radnici javnog preduzeća Komunalac vredno rade da bi ponovo doveli u prvobitno stanje ovaj prostor, da bude sve čisto i da tako, na neki način, sačeka i narednu godinu. Ono što smo mi odavde mogli da vidimo, to je da još uvek postoji nameštaj, dakle još se nisu iselili oni koji su doneli nameštaj da pokažu na pirotskom vašaru, a naravno nisu otišli ni oni sa vrteškama. A još samo sinoć blještala su svetla vašarske čarolije. Iz javnog preduzeća Komunalac zadovoljni su ishodom. Poseta je bila velika, kažu blizu 50.000 ljudi. Čini mi se u rangu prošlogodišnjega, on je bio najveći do onda, dakle opet jedan od najvećih vašara koji smo imali. Što se tiče tog našeg prihoda, to će biti na nivou prošle godine, možda nekih 20-50.000 više ili nešto manje još. Radimo tu rekapitulaciju, još sakupljamo. Ono što je važno je da nije bilo nikakvih problema, osim vašarske gužve, jel tako, i guče, svetski trend, pa se i tamo ne ide baš nešto brzo. Dakle, to je ono što je važno, da nismo imali problema. Iza tezgi prepunih raznih samo na vašaru dostupnih stvari, potom vrteški vozića, kamikaza, pečurki, autodroma, ostala su sećanja mališana i mnogo rasturenog đubreta. Radnici Komunalca vredno rade. Od koliko sati ste jutros ovde? Od 4 sata. Jel tako? Kažite mi, je li ostalo više prljavštine nego obično ili? Pa malo je više sad nego prošle godine. A čega najviše? Kartoni? Pa kartoni, kese, flaše, kao obično. Koliko će vam trebati vremena da ovo sve očistite? Pa, duže vreme će. Dok ne završimo, ali idemo. Videla sam jutros da su sakupljali vaše kolege kontejnere po gradu, to je bilo negde posle 4, dakle mora sve da se završi. Mora sve da se završi. Mora, mora, opštinari tako su, mora se završi sve da. Posao mora da se uradi. Mora, mora, viš kese tu sad letele, petar malo, ali sad pomaže, duva malo na to. Dobro, dobro, je li teško na ovom suncu? Pa malo je sunce, ali... Navikli ste. Navikli smo malo. Užurbani u odlasku, umorni i neraspoloženi za priču, pripremali su se vašarđije za novo okupljanje u novom gradu. Neki idu u Leskovac, gde počinje roštiljijada, ima i drugih destinacija. Dragan Menković iz Pukovca je već 10 godina na pirotskom vašaru. Ovaj procenjuje... Imamo priliku da vidimo kako to izgleda kada se jedan ingišpil na neki način rastavlja i sprema za neki novi vašar. Recite mi kako ste zadovoljni ovogodišnji vašar u Pirotu? Pa, onako. Nije baš nešto naročito, ali može i bolje. Jedino je problem samo što je daleko od grada. Da je to negde malo bliže gradu, onda bi bilo bolje. Mislite da lokacija nije najbolja? Nije lokacija najbolja. Lokacija je previše daleko. A jeste bili ranije na pirotskom vašaru i kako vam se činila stara lokacija? Lokacija stara je bila vrlo dobra, prelepa. A i narod je bio više. Sada, ove godine i prošle godine vrlo slabo. Jer, kažem vam, daleko je i narod se žali. I onda nije baš kako treba. Dobro, recite mi, gde idete sada iz Pirota? Sada za Vladičin Han. I za kraj. Ma koliko se svi nećkali da priznaju, većina voli vašarsku gužvu. Malo prašine na mekekama koje su ove godine koštale 30 dinara. Neki kažu da je roba na vašaru u Pirotu bila ove godine skupa, a vožnja na raznim mašinama od 100 dinara takođe. Ipak, vašarski marketing je odlično radio. Čitajte. Kreativno, zar ne?